Pozdrav, javljam se iz ordinacije Cvejanović. Ja sam Katarina Đorđević, radila sam Hollywood Smile, Bleach 2. Imala sam problem sa zubima, nisam bila zadovoljna. Kečuji su mi se krnjili, imala sam dosta plombi, u suštini i loša mi je bila boja zuba i kontaktirala sam preko interneta doktora Srđana. On mi je predložio Hollywood Smile i ja sam prihvatila. Bila sam u početka baš u strahu, nisam bila sigurna kako će sve to izgledati. Baš sam se prosto bojala jer to je veliki poduhvat. Međutim, sada kad pogledam, evo došla sam na kraj, baš sam zadovoljna. Nakon razgovora sa doktorom Srđanom, išla sam na prvi pregled i radila sam ortopan i dogovorili smo se ugrubo šta ćemo raditi. Išla sam, prva faza je bila brušenje zuba. To je ujedno i najteža faza, ali uopšte nije toliko strašna kao što sam u početku mislila. Anestezije stvarno pomažu i ne boli toliko. Ali doktorka Jelena je stvarno divna. Evo, moram ovaj put da je pohvalim. Baš mi je smanjila muke. Posle toga ide faza probanje zuba. Jako sam bila zadovoljna tim prvim tretmanom zato što sam baš dugo mogla da isprobavam i da odlučujem da li mi, na primjer, neke korekcije su mi potrebne ili ne. Jako mi je bilo lepo objašnjeno šta se u tom trećem stadijumu radi. Onda sljedeći da kažem faza je bila postavljanje mojih zuba i cementiranje. Tada sam u suštini prvi put izašla sa mojim zubima, gdje su moji prijatelji, roditelji, sestre, svi su bili srećni, moj muž isto. Kad su vidjeli, odmah su rekli, sestra mi je rekla, kao moji zubi samo poboljšani. To je možda i najveći kompliment koji sam dobila, jer ne deluju veštački, samo su mi belji i poboljšani.